radi za veliki trgovački klub. I nema više znakovnica, imamo samo dve velike promocije, ovo se u životu redko dešava, pa kad to dobiješ, onda posle toga, ne znam, ideš u to tamo. Milan Vujac, za sve što je uradio do sada, za stav nam je ostalo, malo što je to, mislim da se randa 5 dan u žicu. I može da nosi sve vreme beli pojas tako hoće. Takođe, neki kažu, najgore kad je prva generacija, da vidiš si džabe pomira. Mislim da si džabe učio. Moja prva generacija učenika je krenula 90-91. godine. S te prve generacije ostao samo jedan. Ja, jedan danas je mlako čovek, Srđan Ilić, 5 dan u žicu.
Da.